Dobrodošli u još jednu emisiju Doživjeti stotu. Danas u 21. veku, u vrijeme kompjutera, svi smo stručnjaci za sve, razumemo se o sve, tako da je vrlo aktuelna ovih dana tema MMR vakcine, kako to utiče na našu decu, da li se vakcinisati ili ne. Pa ćemo u današnjoj emisiji probati da razmotrimo neke od ovih zabluda i da probamo da dođemo do istine. Da li se vakcinisati ili ne i da li uopšte imamo pravo to pitanje i da postavimo. Vakcinacije tiče, koje su to obavezne vakcine? Obavezna vakcinacija kreće još u porodilištu. Prva doza vakcine protiv hepatitisa prima se još na rođenju, na dan rođenja. I to posle mi nastavljamo još dve doze ovde u dispanzeru. Od pre nekoliko godina je polivalentna vakcina Pentaxim uvedena umjesto onih starih koje smo primali protiv pet zaraznih bolesti, to je difterija, tetanus, veliki kašalj i hemofilus influence. Također se prima u tri doze u odojačkom uzrastu i revakcina sa 18 meseci. Posle se nastavlja drugi deo u školskom uzrastu i sa 13 meseci MMR vakcina, male boginje, zauške i rubeola. Tih 13 meseci je problematično u poslednje vreme. Nažalost. S obzirom na cijelu kampanju što se vakcine MMR tiče, ali i ostalih vakcina. Kakva je situacija uopšte u domu zdravlja, odnosno evo smo sad u ambulanti na aerodromu, da li roditelji odbijaju da vakcinišu svoju decu? Pa da vam kažem, jeste nešto učestalija situacija u poslednje vreme, međutim nije onako kako, kod nas, nije onako kako se baš po medijima priča, mi nemamo toliko loš odziv. Čak je to možda na nivou koji je zadovoljavajući, ali kad se u globalu uzme, mislim i drugi, ne u Kragujevcu, nego uopšte ti veći gradovi, na televiziji su čak rekli da je i u Kragujevcu mali odziv, nije tako mali kako kažu, ali statistika pokazuje da je učestalija to pojava nego ranije. Pa evo, ovoj tabeli od 2011. gde je bilo nevakcinisanih 11 do 2011. Nije to 2011. Dobro, to je 2011. godište koje je 2012. godine. I tad je bilo samo 11 dece iz generacije nevakcinisano, a 2016. pa se onda povećavalo na 34, 55, 78, 118 i 2016. godište ima 208 na nivou Kragujevca od 1300 dece, s tim što neka deca još uvek nisu dostigla uzrast u kome se daje MMR vakcina. Znači, porast je evidentan, ali nije to tako kod nas, kako se priča po medijima. Šta je to što, u kontaktu ste stalno sa roditeljima, naravno, šta je to što njih interesuje? Da li vas pitaju, sada je internet dostupan, svašta se pročita, šta je ono što ih najviše buni? Pa to su te priče o povezanosti MMR vakcine i autizma. To je, mislim, osnovno i to je pokrenulo čitavu tu zbrku i čitav taj otpor koji postoji kod roditelja. Čak i oni koji su vakcinisali decu, to rade sa nekom, da kažem, zadrškom, pa su zabrinuti, pa se kolebaju, pa odlažu. Pa su počeli roditelji samo inicijativno, što uopšte nije, mislim, obavezno da se uradi i nije potrebno i neophodno,
da dođu sa rezultatima, odu privatno pa urade analize laboratorijske u nadi da će im to nešto pokazati, da bi bili sigurni da je dete potpuno zdravo, pa mi pregledamo. Pa i male slinice, nemojte, molim vas, sad dajte da odložimo, što uopšte nije kontraindikacija, što je lažna kontraindikacija, pa onda pod pritiskom i mi malo onako popuštamo, imamo jedan popustljiviji stav, jer prosto bi se ta odgovornost svalila na nas. Šta god da se desi, posle vakcine oni to povezuju sa vakcinom, a dete bi se razbolelo i bez vakcine, mislim. Može da dobije i kijavicu i temperaturu, ali čim to bude u nekoj neposrednoj budućnosti, onda se to vezuje za vakcinu. Postoji taj strah, evidentno, ali se posebno plaše autizma. Da progovori, da prohoda, čekajte još malo. Odlaže se taj period, mislim, bespotrebno. Možda smo i mi malo tu popustljivi, ali prosto mnogo je teško. Nama je teško, jednostavno. Tolika je povika da bi onda bilo šta da se desi svalili na nas i onda mi to malo... Da, malo pre smo i pričale alergije na jaja, to i smo učili na fakultetu, je jedna od kontraindikacija. Da, ali teška anafilaktička reakcija na jaje. Ne one nedokazane alergije gde je dobilo ospicu dve, mislim, i pitanje da li je od jajeta, a ono što se često isto dešava, da se deci sad, pošto su alergije bolest modernog doba, rade ti neke alergotestovi, ispitivanja razna na raznorazne alergene i pre nego što počnu da konzumiraju jaje, uradi im se između ostalog i ako se pokaže da postoji alergija na jaje, onda im se i ne uvodi jaje, odlaže se uvođenje i tako, i onda i to bude smetnja. Pa on je alergičan na jaje, pa ne smemo da primimo, pa tako. Treba malo probati pa videti da li uopšte postoji ili ne, ali dobro. Vaše deca su, pričali smo malo pre, odrasla već, ona yes. su vakcinisana, da živite sad ovo moderno doba, sigurno ste o tome razmišljali. Da li biste vi imali dilemu, da li vakcinisati svoje dete? Ja ne bih imala dilemu, ja već razmišljam eventualno o unučićima. Ako bi mene pitali i slušali, sigurno bi bili vakcinisani. Rekao ste, prva doza ide u 13 meseci. Ja znam neke roditelje koji su, deca su primila tu prvu dozu, ali izbjegavaju revakcinu zbog sad ove čitave priče. To se dešava povremeno, recimo, dete vakcinisano sa 13 meseci, prva revakcina ide pred polazak u školu i sad neće. Pa kažem, zašto sad nećete kad ste... A pa kaže, onda nismo znali. A šta sad to znate što onda niste znali? Pa evo, čuli smo te priče o autizmu, pa jel vam ima dete neki problem? Pa nema li, mi se plašimo. I onda puno priče tu treba. Vakciniše većina, retko ko ne vakciniše u tom uzrastu dete, ali je potrebno mnogo priče, mnogo ubeđivanja. Pa onda imamo situacije da su roditelji starije dete vakcinisali i sad došla mlađa na red i kaže, ne smem. Pa zašto, kako ste njega? Pa nisam tad znala ili nisam znao. Pa se nešto desilo. Čak i dve doze primila starija deca, mlađe se kolebaju, pa se plaše, pa odlažu, pa mole, pa rade analize. Pa mislim, mnogo je teško. Nama je mnogo teže nego ranije. Verujem da je teško i roditeljima ovo vreme uopšte doneti takvu odluku i razmišljati o tome. To nije lako. Odgovoran si za svoje dete i mora se izvagati između te štete i koristi, svašta se čuje. Danas su svi, skoro isto čitam tako neke tekstove na tu temu gde jedan od vrsnih pedijatara kaže danas roditelji na forumu barabar pričaju kao pedijatri. Mislim, svi sve znaju i to je jedan od problema. A ne samo roditelji, pa imate i situaciju da se na televiziji pojavljuju javne ličnosti koje nemaju nikakve veze sa medicinom i daju sebi za pravo da komentarišu i da se suprotstavljaju mišljenju stručnjaka, epidemiologa, pedijatara, da ih nadglasavaju čak da, mislim, iznose argumente koje su poreklom sa tih nekih društvenih mreža, ne znam ni ja, neprovereno. Ali znate šta? Ovo su i smutna vremena i smutni prostori. Ljudi su izgubili poverenje u sve što je zvanično. Oni, za njih je sve teorija zavere. A pitanje je ko šta kome podmeće, zbog čega su krenule sve te priče. Ja im uvek kažem kad ne veruju u kvalitet vakcine. Ova vakcina, mislim, vakcina MMR je već, ja ne znam tačno, ali 40 godina se primenjuje. Ja radim 31 godinu, imam staža od toga jedno 30 godina u pedijatriji.
Ja ne znam da sam videla nešto od toga o čemu pričaju da je vezano. Još i davne 1988. godine britanski medicinski časopis Lancet objavio istraživanje abdominalnog hirurga u kome je navodno pokazano da MMR vakcina može biti uzrok autizma. Kasnije je dokazano da je za objavljivanje ovog istraživanja lekar dobio materijalnu nadoknadu, pa je izbačen iz lekarske komore. Do danas, mnogi naučnici pokušavali su da dokažu vezu između vakcinacije i autizma, ali bez uspeha. Znate šta tu potpomaže ovu priču? Uzrast. Jer do godinu dana su sva deca slična i mala i sve što nije baš potaman pripisuje se tome što je malo pa sazreće, pa postići će, pa su roditelji subjektivni, pa ne mogu da uoče baš finese. I onda kad dođe vreme da deca treba da progovore, da treba da komuniciraju, da treba da se druže, to dođe do izražaja, oni su primili u to vreme vakcinu. I oni tek tad kapiraju normalno, pa nije nam genetika loša, nego je vakcina kriva, što moje dete nije dobro. Ima kad mi primetimo i pre, i kad pokušavamo da im stavimo do znanja da to nije baš sve kako mi očekujemo da bude u tom uzrastu, a oni nisu svesni. Ne, lakše je okriviti nekog drugog i naći izgovor. I onda cela ta priča dobije, mislim, još novu neku potporu, ali što su takvi roditelji nekako glasni, što pričaju. Evo, neki dan mi je došao jedan otac, kaže, ja se mnogo plašim, evo je žena na opštoj praksi, jao priča, upropašćeno je dete od vakcine. Bilo super, a sad ništa ne valja, ne znam, nisam ulazila u detalje, ali te priče se svuda čuju. I po prodavnicama, i po drugim, zdravstvenim ustanovama. Nažalost, takva vremena, nepoverenje u svim sferama, pa i u zdravstvu. I ja ih onda pitam, a kako mogu da veruju? E sad ono što oni, zašto se još hvataju, da su to sad uvozne vakcine. Drugo je bilo dok je pravio Torlak. Već neko vreme, nekoliko godina, ne znam tačno koliko godina, mi koristimo te vakcine. Takođe nije bilo nikakvih problema, ali svakako te vakcine prođu kontrolu. I ne može tek tako da bude. A sa druge strane, ja im onda kažem, pa šta sve mi uvozno koristimo? Od hemije, od hrane, pa koliko se pesticida koristi u proizvodnji namirnica, kakav vazduh dišemo, koju vodu pijemo, sve to ih nekako ne brine, ali to kaže mora, a ovo ne mora. E sad, lako je da takva priča prođe sad, kad već godinama nema bolesti, zahvaljujući vakcini. Kad je krenulo, već se odziv pojačao. I oni koji nisu hteli, sad dolaze da ubrzaju taj proces. Jao, sad smo bolesni, a vidite, primaklo se. Dajte da vidimo što pre da damo i tako. Mislim, mnogo je kompleksna priča. Da, s obzirom da tako dugo radite kao pedijatar, autizam, bolest poznata, može se i to reći da je bolest novijeg doba. Da li primećujete da je broj autistične dece nešto veći nego na početku vaše karijere? Pa sad ću da vam kažem, uopšte kad je dijagnostika u pitanju i kad su tako neke moderne stvari u pitanju, povećava se, primećuje se porast, ali je pitanje koliko je zaista u pitanju stvarni porast, a koliko je dijagnostika pojačana. Znate, kad se nešto vidi, pa se i ono što se doskora nije zvalo autizmom, sad se krsti kao autizam. A pravo da vam kažem, možda ima porast, ali ja sam u velikoj dilemi. I ovo moderno vaspitanje deci i ova prava dece, sve je to dovelo do neke, mene malo zbunjuje ponekad, ja više ne znam šta je baš normalno ponašanje, šta nije, nisam potpuno sigurna, jer je sad normalno i da deca neće da komuniciraju, i da su ljuta, i da biju roditelje, i da šutiraju lekara, to sad sve dođe normalno, jer deca imaju pravo i tako se vaspitavaju, tako da ja nekad budem zbunjena da li je to neki poremećaj iz domena autizma ili je to poremećaj zbog takvog vaspitanja. Jeste, jeste. Prvi privatni dom zdravlja u Kragujevcu. Ultrazvuk. Pored dosadašnjih usluga, novina su lekarska uverenja za sve vrste poslova, periodični i sistematski pregledi. Dom zdravlja Ultrazvuk. Pre samo 100 godina, male boginje, veliki kašalj, dečija paraliza, tuberkuloza, velike boginje, tetanus i difterija odnosili su milione dečijih života svake godine.
Zahvaljujući aktivnoj imunizaciji, odnosno vakcini, ove bolesti koje su bile nešto strašno za tadašnje roditelje, današnjim roditeljima su nepoznate, a nama, zdravstvenim profesionalcima, poznate su samo teoretski. Nažalost, pojava antivakcinalnog pokreta preti da ove bolesti ponovo postanu naša realnost. Ono što su bili antibiotici za bakterijske infekcije, to su vakcine za virusne infekcije. Znači, to je bilo, praktično možemo kažemo, epohalno otkriće za svaku bolest i jedini siguran način da se spreči ta bolest. Vi znate, svi sada je aktualno i već godinama se traži vakcina protiv HIV infekcije itd. Znači, stalno se radi na tome i cilj jeste da se pronađu vakcine kako bi sprečilo. Pa ima dosta bolesti, znači, počevši od rubele, malih boginja. Evo sad u najavi je vakcina od ovčjih boginja. U Evropi uglavnom sva deca primaju vakcinu od ovčjih boginja. Mi još uvek imamo ovčje boginje i to u priličnom broju. Malte ne, svako treće ili četvrto dete dobije ovčje boginje. Znači u najavi je i ta vakcina da se sprovodi kod nas. Onda poliomijelitis, dečija paraliza i tako dalje. Znači, čitav niz bolesti u kalendaru koji počinje još od rođenja, BCG vakcina i tako dalje. To je jedini i pravi način da praktično se ove bolesti iskorene i mi smo i iskorenili ove bolesti, zahvaljujući upravo vakcinaciji. Da, protiv virusa nema leka, lek je, što bi rekli mi lekari, simptomatski. A šta to u stvari vakcina radi organizmu? Na koji način se mi vakcinacijom štitimo od ovih bolesti? Vakcina je praktično, vakcina je deo samog virusa koji izaziva bolest, ali napravljena tako da je to deo koji ne može da izazove bolest. Ono što je jako bitno, znači ta vakcina u našem organizmu stvara tu zaštitu, mi kažemo stvara antitela. Stvara antitela koja nas štite od te bolesti. I sada za većinu ovih bolesti, većinu bolesti koje podležu vakcinaciji, stvorena antitela doživotno traju. Problem za morbile nastao je onog trenutka i kada je krenula vakcinacija od morbila i nije davana u dve doze. Znači, većina je primila jednu dozu vakcine protiv morbila. To je, ja mislim, napravilo jedan vakum, jer trebalo je napraviti revakcinaciju, znači primiti još jednu dozu vakcine i na taj način se praktično postiže doživotni imunitet. Znači, to je jedan od razloga zašto je se ovo javilo. Drugi razlog svakako jeste jedna negativna kampanja protiv uopšte vakcinacije, a prvenstveno protiv vakcine od morbila. Negativna kampanja koja nema nikakve naučne osnove, znači na osnovu, ja moram to da kažem da najvećim delom za to smo krivi mi zdravstveni radnici, jer svakako sebi su dali za pravo pojedinci koji nisu iz te patologije da tumače značaj vakcina i vakcinacije uopšte. I ta negativna kampanja je dala upravo negativne rezultate pojavom epidemije. Jer takvim pričama, svaki roditelj kada bi čuo priču od zdravstvenog radnika, onda bi, ja donekle opravdavam i te roditelje, bio uplašen i reagovao na svoj način. Sve to dalo je upravo ovo, ali ono što je jako bitno, ja kao kliničar mogu da vam kažem, posle sigurno 30 godina radnog staža, ja nisam video baš tako tešku kliničku sliku morbila. To je ono što je jako važno. Da ne kažem da nisam uopšte ni video smrtni ishod od morbila. Što je dobro u krajnjem slučaju. Postoje komplikacije koje su teške. Teške komplikacije, znači, od strane organa za disanje, teške upale pluća, pneumonije i tako dalje. I još teža varijanta, to je upala mozga. Znači, to jesu teške komplikacije. Ja kažem, bar ovde kod nas, ja to nisam imao prilike da vidim. Kao komplikaciju. Znači, uvek postoji, jeste u malom procentu, ali onome kome se desi, to je onda uvek 100%. Znači, uvek postoji teoretska mogućnost. Mnoge druge infektivne bolesti iz grupe tih takozvanih osipnih groznica ili boginja mogu da daju mnogo teže i mnogo češće komplikacije. Mislim, možda nije trenutak ovu pojavu morbila poistovetiti sa epidemijom variole vere koja je bila 71. godine. Virus variole vere je nešto sasvim drugo i ima sasvim drugačiji tok, drugačiji rizik i mnogo toga. Znači, ja nisam zato da bi sad trebalo
napraviti i od ove pojave morbila, mislim, jednu paniku u društvu. Mi volimo te teorije zavere i da pa dižemo paniku. Pa ja ne bih to, upravo to. Upravo to i mediji rade, to je poenta ove emisije, da to ne radimo, nego da sagledamo realnu priču sa više strana. Da li ima mesta panici? Pa ja upravo to hoću da kažem. Nema mesta, jer morbili u najvećem procentu prolaze kao jedna lakša bolest. Čak i kod onih kod kojih se javi, znači, komplikacije za sada su uglavnom prolazile sa blagim komplikacijama. Prema tome, nema osnove za to, ali ovo samo treba da bude pouka i nauk svima, znači, kako medicinskim radnicima, tako i svim roditeljima, da vakcinacija je neophodna. Molim vas, primjer za to je, evo, vakcinacija protiv gripa koja je sad aktuelna. Mi smo ovde nabavili, ne znam, odgovarajući broj doza za klinički centar i za radnike. Mi to radimo godinama, a ja ne verujem da se više od 30% od onoga što nabavimo realizuje. Čak ne vakcinišu se ni protiv sezonskog gripa. To je neznanje. Apsolutno mogu da kažem da je to neznanje. Neznanje o značaju vakcine, vakcinacije i tako dalje. To je najbanalniji primer da mi kao zdravstveni radnici nismo svi edukovani. I ne treba dajemo sebi za pravo da tumačimo ono zašto nismo edukovani. Jeste vi vakcinisani protiv gripa? Kako ne? I ja. I ja i moja porodica i to radim već godinama. Tako da... I živi ste, ništa vam ne fali. Hvala Bogu. Da, znamo, pričali smo upravo u Domu zdravlja da ljudi kada čuju priču, sad je aktualna MMR vakcina, onda imaju problem sa svim vakcinama, onda je svaka vakcina opasna i postoji problem od toga. Moram da vas pitam ono što roditelji najčešće pitaju, roditelji koji uredno vakcinišu svoju decu, sada su i oni u zabludi zbog čitave ove priče, pa kažu, ako je moje dete vakcinisano, da, zašto je problem ta epidemija i da se pojavi? Da li je moje dete u opasnosti od pojave epidemije ako je vakcinisano? Ne, apsolutno ne i ne može da oboli. Ali ako je prošlo dosta godina od prve vakcine, nije primio drugu dozu vakcine, onda može da dobije, ali jedan dosta blag oblik koji praktično ne daje nikakve komplikacije. Znači, ne postoji, pa onda, to je, onda se gubi smisao vakcinacije. Mi vakcinišemo kako ne bi postojao rizik. Prema tome, nema nikakvo, ili onaj ko je preležao boginje. Imamo i takve slučaje da je preležao boginje. Znači, onda praktično ne postoji mogućnost da dobije drugi put. Suštine da se ni od jedne od ovih bolesti ne umire, da tako kažemo. Pa ne, ali se mogu nastati komplikacije. Da bismo to, i mi smo na taj način praktično sve te bolesti iskorenili. Nemamo ih. Nemamo više. Mi tih klasičnih bolesti, infektivnih, difterije nema uopšte, isto podleže vakcinaciji. Tetanus, nemamo više tetanusa. Pa mi smo imali do pre možda 4-5 godina svake godine po 1 do 2 tetanusa. Upravo zahvaljujući vakcinaciji mi više nemamo tetanus. I to tetanus su uglavnom dobijale osobe koje nisu podlegle toj obaveznoj vakcinaciji od tetanusa i tako dalje. Besnilo, također. Mislim, da ne navodim sve druge. Znači, to su stvarno bolesti koje su na taj način eliminisane, ali ne samo kod nas, nego uopšte u svetu. I ne bi trebalo mi da sada izmišljamo nešto što drugi svet već radi, što je sasvim dokazano da vakcinacija je neophodna. I samo još, pošto smo možda zaboravili kako ta klinička slika morbila izgleda, koji su to simptomi koji mogu da se jave kod dece? Pa, ja ne verujem da ćemo klasičnu kliničku sliku i da vidimo, ali ono što je tipično, znači, taj period od kontakta sa obolelom osobom do pojave prvih simptoma je 9 do 11 dana. Znači, ako prođe taj period, neće da dobije. Ono što je jako bitno, to je ako nema imunitet, skoro 100% će da oboli. Znači, svako ko dođe u kontakt sa onim ko je bolestan, a nema svoj imunitet, oboleće. Znači, taj indeks, mi kažemo, kontagioznosti je 100%. Najzaraznija bolest koja se na taj način prenosi. I ono što je karakteristično u toj kliničkoj slici u startu jeste upala svih sluzokoža na glavi. Oči suze, kašlje, kija. I mi obično kažemo da u tom prvom periodu deca imaju neku plačnu masku, stalno kao da plaču. Znači, suze im oči, kašlju, teško govore, promuklo govore. I to je taj prvi period i nakon toga kreće ospa. Ospa koja kreće od lica, širi se na dole, traje nekoliko dana i ako sve protiče onako kako je uobičajeno, ospa se povlači posle 5 do 6 dana i praktično bolest time se završava. Da, vaše deca su velika, to je neko vrijeme kad smo eto bili svi vakcinisani, da su sada mala. Da li biste vi imali dilemu? Čuši sve ove priče? Ne.
Pa nemam ni sada, ja kažem, ja i moju decu sada vakcinišem protiv gripa. Ja kažem vam da masa ljudi se ne vakciniše. Čak i kad je bio onaj svinjski grip, ja sam i tada vakcinisao, i ptičji grip, ja sam vakcinisao, i uvek sam vakcinisao, i mislim, ja ne mogu da pričam protiv nečega što sam 30 i više godina radio i bio ubeđenjem da je to tako, i tako jest. Iako neki mediji tako izveštavaju, za sada se u Kragujevcu ne beleži epidemija malih boginja. Pa ja kada govorim o našem gradu, znači u Kragujevcu mi praktično nismo imali obolelih iz ovog grada, znači uglavnom je bilo troje pacijenata koji su došli iz sredine u kojoj već ima povećan broj obolelih. Sad gledano na nivou Srbije, to je stvarno u nadležnosti epidemiologije i možda nisam erodovan da kažem da li je bilo epidemije, ali očigledno neke male epidemije, ali epidemije tamo gde je i krenula bolest, da je bilo. I to bi bilo sve za današnju emisiju. Vidimo se sledećeg ponedeljka u 20 časova.